Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević ugostio je u gradskoj kući basket reprezentaciju Srbije koja je osvojila bronzanu medalju na olimpijadi u Japanu. Pre svega da čestitam još jednom, evo imamo priliku da i uživo stisnemo ruku i ruke i kažemo veliko hvala našim basketašima i kapa dole za sve ono što su ne samo ostvarili na olimpijskim igrama u Tokiju, nego sve ono što ostvaruju godinama unazad. Ponosni smo i Srbija je visoko pozicionirana na mapi basketa, Novi Sad među gradovima je verovatno najsvetlija tačka na čitavoj planeti. Hoću čestitati Mihajlu, Aleksandru i Dejanu, treneru njihovom, i žao mi je Buluti u Americi na nekom svom daljem angažmanu i radu, ali hvala im na odvojenom vremenu, hvala im što su danas došli u gradsku kuću, znam da imaju puno obaveza, sad mi kažu da idu dalje, kreću klubski turniri, timski turniri. Možda neko možda oceni ovako ili onako, za mene je veliki, veliki uspeh. Svaka medalja za Srbiju, za našu državu, ovo je veliki njihov lični uspeh i veliki uspeh za Srbiju. Tim Srbije je u meču za treće mesto pobedio Belgiju, čime je postao prva basket ekipa u istoriji Srbije sa olimpijskim odličjem, nakon što je košarkaška disciplina 3x3 od igara u Tokiju uvrštena u olimpijske sportove. Prvo bih htio da se zahvalim gradu Novom Sadu i građanima Novog Sada na podršci koju smo imali dok smo bili na olimpijadi. Mnogo nam je značila i bila nam je pravi vetar u leđa. Osvojili smo bronzanu medalju, dali smo sve od sebe tamo, to je bilo dovoljno za bronzanu medalju. Nadali smo se više od toga, ali to je sve sport. Smatram da je ovo uspeh, da što smo se popeli na pobedničko postolje prvi put u istoriji ovog sporta na olimpijskim igrama i to je to, dali smo sve od sebe tamo. Gradonačelnik je poželeo uspeh i nove pobede našim reprezentativcima u basketu i na narednim takmičenjima.